raspravljali smo kroz druge zakone o formi propisanom zakonom za neki ugovor ili pravni posao koji da li važi za punomoćje za zaključivanje tog ugovora, odnosno za preduzimanje tog posla, ali je interesantno da vi najpre krenete sa zakonom koji nije u skladu, i tada smo vam govorili da taj zakon nije u skladu sa Zakonom o obligacionim odnosima, i vi onda to kasnije menjate kroz ovaj zakon, zato što donosite, i ovaj zakon o kojem danas raspravljamo posledica je notara i izvršitelja, i vi eto tako funkcionišete. Kad vam se zada da donesete neki zakon, vi uopšte ne vodite računa kako je određenu materiju regulisao neki drugi zakon koji je sistemski zakon, kako je propisano Ustavom, i zato donosite zakone koji su neprimenjivi, koji ne mogu da se primenjuju u roku kada vi napišete da počinje primena zakona, i zato imamo i danas ovaj zakon o izmenama i dopunama Zakona o obligacionim odnosima, koji formalno gledano u ovom smislu što ste vi predložili treba da se menja. Ali ovde je opet problem suštine, a suština jesu notari i izvršitelji. I evo, ja moram podsetiti na to da je Srpska radikalna stranka podnela nov predlog zakona o izvršnom postupku i obezbeđenju, i da nas je u tome podržalo više od 100.000 građana Republike Srbije, i da vi, drage kolege, ni slučajno ne želite da se o tom zakonu raspravlja. A imamo ovde raspravu o zakonima pojedinačnih poslanika, i Nenada Čanka i Gordane Čomić, i imaćemo u ponedeljak predlog zakona drugih troje kolega iz ove Narodne skupštine, ali kada nešto predloži Srpska radikalna stranka, makar to tražilo i više od 100.000 građana, vas to ne interesuje, zato što vas ne interesuje narod. Hvala, gospođo Radeta.